da predstavimo naše goste. Gost je Milenko Jovanov, poslanik SNS-a u Skupštini AP Vojvodine. Dobroveče. Dobroveče. Pogledat ćemo sad prilog u vezi ove večerašnje vesti oko krize na granici. Možemo prilog. Hrvatska se u vezi sa migrantskom krizom ponaša kao da nije članica Evropske unije. Za nju ne postoje nikakve evropske vrednosti i evropski standardi, već se ponaša na način koji je primeren sredini 20. veka i vremenima kada je državni suverenitet bio na granici konstantnog neprijateljstva prema susjedima. Tako ponašanje Hrvatske se manifestuje i kroz blokadu saobraćaja sa Srbijom. Beograd najlakše na to može da odgovori kontramerama, ali time svi pravimo jedni drugima nove probleme i dolivamo ulje na vatru. Toga niko neće imati koristi. To što Hrvati nam prave štetu ne znači da ćemo mi biti zadovoljni ako njima pravimo štetu. Zato je zdrava reakcija vlade Srbije da zatraži da se stvar reši pregovorima na kompromisan način koji omogućava zaštitu naših nacionalnih interesa, a ako Hrvati to ne budu spremni da učine, da Srbija tek onda pribegne kontramerama. Tako i ostavljamo prostor za dogovor i s druge strane šaljemo o sebi kao onima koji su spremni da tolerantno rešavaju probleme. A kad se radi o samom pitanju migranata i krize s kojom se suočavamo, ona ne može biti rešena na način kako to Hrvati pokušavaju. Tu se do rešenja može doći samo tako što bi Evropska unija celovito napravila strategiju za ublažavanje sadašnjeg migrantskog pritiska i drugo, da Evropska unija postane aktivnija u rešavanju bliskoistočnog konflikta, odnosno rata u Siriji, jer ako želimo da izađemo iz ove cele krize, onda moramo doći do rešenja za uspostavljanje mira u Siriji. Dok taj rat bude trajao, balkanska ruta biće aktuelna i stotine hiljada ljudi će ići ka Nemačkoj i razvijenim evropskim zemljama. Ključ za zaustavljanje tog toka je odustajanje od angloameričke politike rušenja režima, legitimnog režima u Damasku i od počinjenja procesa pregovora koji bi doveo do mira u Siriji ili bar stvaranja homogenog bloka koji bi se usprotivio islamskim ekstremistima. Čuli smo gospodina Anđelkovića koji govori o tome kako je i taj trenutna blokada na hrvatsko-srpskoj granici za primjeren širi geopolitički kontekst i pritisak koji dolazi iz Evropske unije na Hrvatsku da na neki način blokira prolazak većeg broja migranata. Sa druge strane, i kod Hrvatski neki, da kažemo, politički krugovi bi želi možda veći problem naprave Srbiji po onom principu da komši crkne krava. U Hrvatskoj to znači da Srbinu crkne krava, ali Hrvatska ima istovremeno i problem, pošto se tek sad suočila zapravo s talasom migranta s kojima se mi, da kažemo, ovaj drugi deo Balkana, Srbija, Makedonija, Grčka, suočavamo mesecima. Tako da oni su doživjeli kolaps institucija samo za par dana, da kažemo, krize migranata, to jest navale na njihovu teritoriju, dok ove države nekako uspevaju mesecima da ispoštuju ih neke humanitarne standarde, ali da nekako zaštite bezbednost svoje teritorije i građana, dok Hrvatska očigledno, to je negde prigovor i s mađarske strane, da su oni, da kažemo, doživjeli kolaps institucija i da se ne snalaze u ovoj situaciji. Naravno, onda šta drugo Hrvati uradili nego blokirali granicu sa Srbijom. Kako vi vidite generalno tu situaciju u kojoj se sad Srbija nalazi, koja jeste teška u smislu da ima velik potencijal, da kažemo, u nekoj budućnosti da se razviju veću krizu ako bi došli još novi veći talasi, kako se predviđa, i milioni novih, da kažemo, migranata sa Bliskog istoka koji, da kažemo, gravitiraju preko Balkana ka Nemačkoj i drugim bogatim državama Zapadne Evrope. Kako vidite poziciju Srbije
I ovaj, sad da kažemo, večerašnji istup, nastup Aleksandra Vučića, koji je dao Hrvatskoj 30 sati, dao jedan fair vremenski period, a posle toga bi se taj paket mera, neka vrsta reciprociteta, koliko sam ja to razumeo, primenilo na Hrvatsku. U principu, to bi bilo loše i za Srbiju i za Hrvatsku. Blokada, protoka, roba. Mi smo dobar deo, da kažemo, transport, zarade na transportu imamo zbog toga što smo tranzitne zemlje. Preko nas prelaze ogromne količine robe i ljudi iz Evrope ka Aziji. I obrnuto, da. Da. Pa očigledno da se potvrđuje ono što je u raznim krugovima već u nekom prethodnom periodu pominjeno, da je Hrvatska generalno kao država u ozbiljnoj krizi. I potvrđuje se i ono što se može također čuti i pročitati, da je hrvatska vlada apsolutno nesposobna da rešava obične probleme građana, kamoli ove vanredne probleme sa kojima se suočava čitava Evropa. Vi ste i u uvodu rekli vrlo jasno da sve zemlje nekako uspevaju da izađu na kraj sa problemima migranata, jedino je Hrvatska očigledno ušla. Da, oni su ušli u toliki problem. Ja, s druge strane, ajde da bude malo i maliciozan, da kažem, očigledno da Hrvatska država nije navikla da izbjeglice idu u tom smjeru, nego su navikli da idu iz Hrvatske ka napolje. To je otprilike ono na što su oni naviknuti tokom 50-60 godina poslednjih njihove politike. A što se tiče politike da komšija crkne krava, oni su prevodili politiku da crkne komšija nego krava. Naravno, to je bilo otprilike, sad su zapravo postali humaniji, tako da ta njihova politika prosto nije doživjela nikakvu promenu. Ono što je tragično, to je da zbog svoje nesposobnosti, da reše problem koji je de facto problem čitave Evrope u ovom trenutku, a ne samo Hrvatske, oni brutalno nanose štetu i našoj i sopstvenoj ekonomiji. To je potpuno neverovatno. I kao što je danas i predsednik vlade rekao, ajde da možemo da razumemo to što nanose štetu našoj ekonomiji, ali što svojoj, to je potpuno onako neverovatno. I to je prosto zemlja koja radi na sopstvenu štetu u prosto nepostojanju bilo kakve ideje kako da iznađe bilo kakvo rešenje. To je ono što je pokazalo. Sa druge strane, tragično je da vi imate jednu zemlju u kojoj kada god naiđe neki politički problem, sve se rešava, udri po Srbima. Srbi su krivi. Dakle, to je prosto jedan aksiom hrvatske politike, da šta god da se desi, vi imate situaciju da se ili lome table sa ćiriličnim napisima, ili neki zakoni menjaju, ili, evo sad ova blokada, znači, ili su daju neke ludačke izjave o tome ko je muva, ko je orao i tako dalje. Mislim, to su tako neke neverovatne stvari. Kako to objasniti, tu iracionalnost hrvatskoj politici koja je prisutna dugi niz decenija, pa i duže, i od 19. veka, bolji poznavaoci političkih odnosa Srba i Hrvata i u Habsburškoj monarhiji govore zapravo o tome da je uvijek postojala nekakva, neki animozitet, nekakav odnos takav da se Srbi uvijek pokušavaju obmanuti, prevariti i optužiti za sve postojeće i nepostojeće nevolje. Pa prosto, očigledno da je to postalo sastavni deo hrvatskog političkog bića. Mentaliteta, da. Apsolutno, političkog mentaliteta u toj državi. Bez obzira da li je ideološki, neko levičar, desničar, centar, liberal, to je potpuno nevažno. Katolika, teista, da. Tako je, sve jedno. Srbi su krivi, to je aksiom. I to je jednostavno. Kod ovo je svi slažno. To je, da, presek svih tih skupova, ta tačka da su Srbi krivi za sve. I vi sad imate prosto jednu situaciju da Hrvatska država posle... Izvini se, samo to, a imamo priču tokom vladavine Borisa Tadića kao neku navodnu idilu, je li tako, srpsko-hrvatskih odnosa. To je tako bila posebna priča. To je bila posebna priča. To je parodija na te hrvatsko-srpske odnose. Sve se svelo na to da Srbija popušta i izigrava neku... Da se izvinjava. Da se izvinjava, da se posipa pepelom. Da ne spominje svoje žrtve, prognane, imovinu, što je još važnije. Imovinu, penzije Srba, da ništa ne spominje i da kaže sve u redu. Tako je, to je otprilike bio taj del. Zabijanje glave u pesak. Apsolutno, ali prosto... Možda i bolje ovako, da stvari budu jasnije, da kažemo, možda nam i ove... Iskreno rečeno, treba razvijati iluzije ako postoje kod nekoga. Mislim da sad
malo ko jednostavno moraju, posle svega. Moraju te iluzije da budu razvejane. Proslava Oluje je sama po sebi jedan skandal koji je potpuno onako ogoleo, pa možda je gruba reč, ali prosto mora na taj način, ne znam kako bih se drugačije izrazio, to ludilo hrvatske politike. Neko ustašoidna, to neka je jedna, politička dakle, tradicija. Ne postoji nigde u svetu, ne postoji ni jedna zemlja koja na takav način slavi jedan od najmonstruoznijih pokreta koje je čovečanstvo zabeležilo. I to uz, da kažemo, Thompsonove pesme, ustaške simbole, uz prisustvo državnih zvaničnih, nacističke pozdrave. Tako je. Ali to je zapravo zato što Hrvatska posle Drugog svjetskog rata nije denacifikovana kao nije. Što je to, apsolutno na primjer, Nemačka. Tako je, apsolutno nije, nego se sve gurnulo po tepih. Zabranjeno je bilo spominjati srpske žrtve za razbranstvo i jedinstva. Srbi su morali da ćute. A sad isto tako, recimo, posle 5. oktobra imali smo godinama zarad mira, tolerancije, stabilnosti u regionu, opet ista logika. Srbi popuštaju, Srbija popušta prema Hrvatskoj, da će se stvari smiriti i da će oni zapravo postati korektni prema nama, što pa se zapravo, što je iluzija. To je iluzija, to se nikada neće desiti, da. Ali sa druge strane mislim da... Mislim da bi u tom momentu prestali da budu Hrvati kad bi se to desilo. Ako je to deo, u političkom smislu sigurno da, pošto je to deo njihovog političkog bića. Da. Ono što jeste poenta, to je da zaista u jednom delu srpske javnosti, političke scene, kako god to hoćete da nazovete, postoje određeni ljudi koji nemaju prosto taj osjećaj nacionalne odgovornosti kada su u pitanju, i solidarnosti kada je u pitanju, pa vezano je jedno za drugo, jer morate imati nekakvu odgovornost za sopstveni narod, ma gde on živeo. Naravno. I solidarnosti u smislu da ste prosto solidarni sa životom koji ti ljudi žive, koji su prognani na najbrutalniji način u roku od 20, ma kak je 20, u roku od 20 minuta, a ne 24 sata, su morali da spakuju ceo svoj život u dva kofera i da beže dok im mitraljiraju hrvatski avioni. Da sa druge strane pokažete razumevanje za njihovu patnju i bol, a vi imate sa druge strane ljude u Srbiji koji apsolutno zanemaruju to kao da to ne postoji i u vreme... Poput, ne znam, Pajtića koji u to vreme se kupa na moru. Ali ne bi taj događaj, po meni, sam po sebi jeste skandal, ali govori jednoj dubljem fenomenu, a to je zapravo nepostojanju kod jednog dela elite, koja u Beogradu se zove krug dvojke i locirana je tamo, sebe oni zovu druga Srbija. Da. A oni uvek vide tuđe žrtve i solidarni su sa tuđim nekako nevoljama i žrtvama, a nikad sa žrtvama svog naroda. Apsolutno, znači... ali ajde da mi govorite na jedno pitanje koje se meni javilo kao ideja kada sam video gde je Bojan Pajtić proveo odmor dok je trajala godišnjica Oluje. Da li verujete da je on uopšte znao da je to datum kada je bilo Oluje? To je dobro pitanje. Meni je delovalo da... Da li bi iko normalan, ko zna da je to dan kada je 300, 400, 500 hiljada ljudi proterano iz svojih kuća, da ne kažem onu floskulu vekovnih ognjišta. I hiljade ljudi je ubijeno. Hiljade ljudi je izgubilo glavu. Da. Na najmonstruozniji način su ti ljudi ubijeni. I koji to su civili. Ubijeni. Civili koji nema veze s vojskom. Da, da. Dakle, da li bi iko normalan u tom trenutku otišao u Hrvatsku da letuje, u momentu kada se odigrava jedan ustaški pir da. U Kninu, jer to ne može drugačije da se nazove. Naravno. Dakle, jedan ustaški pir se održava u Kninu, sa a vi se za to, koncertom, sa Thompsonovim koncertom, a se vi se za to vreme i neko vam kaže, to je tada videte, sada šta je gore? Ajde sad probamo to. Pa ja da li je gore da uopšte ne zna za taj datum, ili je gore da zna pa u kontra ja mislim da je morao da zna zato što je bila tolika medijska, da kažemo i hrvatskoj priprema tog događaja, jer to je njima 20 godina od, kako oni zovu, Oluje. Tako mi smo, nažalost, prihvatili taj termin, jer Oluja treba da asocira neku briljantnu vojnu operaciju poput one pustinske Oluje, kad su Amerikanci pobedili Sadama u vojsku, a ovde je zapravo jedan narod izvršeno etničko čišćenje. Najveće etničko čišćenje koje se desilo prosto... Mislim, vojne snage Republike Srpske Krajine bile toliko zanemarive u odnosu na hrvatsku vojsku, 10-20 puta slabije i naoružane i sve. I to uopšte nije moglo da se predstavi kao pobeda. Tako mislim, pobeda je kad nekog ravnopravnog protivnika pobedite, a ne sad
kad odrastao čovjek istuče neko dete na ulici, to nije nekako... to pobjeda, to je prosto bio završetak ili poslednji čin ili pretposlednji čin sprovođenja Starčevićeve politike zacrtane davno, davno pre ali toga. Ali kažem da nije moguće da recimo neko u Srbiji ili u Hrvatskoj nije znao zato što se nedeljama, da kažemo, pripremila. Pa možda nije pratio vesti, ne znam. Meni je prosto, ne znam šta je strašnije, da li da postoji čovjek koji se bavi politikom u Srbiji i koji ne zna za taj datum, kome taj datum prosto ništa ne znači, jer mu ne znači ništa ni sudbina tih onda ljudi koji su tamo živjeli, jer mu je to sve nebitno, ili da je znao, pa uprkos tome otišao. Dakle, šta, jako je veliko pitanje šta je gore, ali bez obzira da ne ulazimo sada u vaganje toga šta je gore i koja je gore pozicija, ono što je strašno, to je da se predsjednik jedne parlamentarne stranke iz Srbije koji još pritom, znači predsjednik pokrajinske vlade. Koji pritom je predsjednik pokrajinske vlade, u kojoj je došao veliki broj ljudi. Znači vi kao politički akter ste jedno, a još kad ste državni, da kažemo, funkcioner. To je druga težina. Dakle, vi ste u tom trenutku bili tamo. Vi ste u tom trenutku, to jest on je u tom trenutku dao na neki način legitimitet celoj toj ujdurmi koju su Hrvati tada napravili. Ali zamislimo... Jer svako od Hrvata, izvinjam se, samo da znaš, svako od Hrvata može da kaže, pa čekajte, ali, evo, šef jedne stranke iz Srbije za to vreme bio tu. Njemu ne smeta ništa. Znači, evo, Srbima ne smeta ništa. Naravno. Koji Hrvat? Koji predsednik Hrvatske stranke? I još da nađe neku pevačicu pride iz Srbije koja peva tamo. Pa to otprilike se i desilo, ali to otprilike to, Starlete i Bojan Pajtić. To otprilike bilo društvo tamo. Ono što je meni tu problematično, jedan, ne samo nedostatak neke nacionalne solidarnosti i solidarnosti sa žrtvama u tom činu, već i jedna političko slepilo. Vi možete da budete potpuno bezosećajni u odnosu na nešto. Ima takvih ljudi, da vam ne znam, muke nekih siromašnih, bednih ljudi nisu, da to jednostavno ignorišete, da to vam nije problem, ili nečije žrtve, nebitno da li su vaše ili nekog drugog naroda, nekog možda uopšte nije bitno što su Jevreji stradali u holokaustu, na primer. Ali vi, ako ste politički akter, vi treba da shvatite da je to bitno nekom. Ako vama nije barem bitno, barem da je tom narodu koji predstavljate i kome ste predsednik pokrajinske vlade, većinski srpski narod u Srbiji i u Vojvodini, da je njima to bitno i barem zbog političkog, da kažemo, ne marketinga, ali političkog osjećaja, ne biste išli, ne znam, u Hrvatsku, već bi otišli u Italiju ili u Grčku na more, već ako vam taj datum nije bitan, ali imate politički osjećaj, nekakav elementar. Da, ali to je očigledno jedno... Znači, imaju i glupave savjetnike, kako da kažem. To je očigledno jedno potpuno odsustvo bilo kakvog osjećaja kada je u pitanju taj nacionalni, to nacionalno pitanje. Ali kažem i politički instinkt, neko kaže, baš me brige, lično, kaže, baš me brige za siromašne, ko nema para, ne treba da živi. Ali neće to nikad reći na televiziji, ali tako? Pa dobro, ovaj bar nije licemeran u tom smislu, pokazuje da ga baš briga. On je pokazao vrlo jasno da ga je baš briga, da ga to ne interesuje. Ali govorimo o jednom dubljem fenomenu, koji je to samo pojavni ovako simptom, da postoji deo naše političke elite, intelektualne elite, i kažem u Beogradu oni vole sebe da zovu druga Srbija, ovde su to, da kažemo, neki, uglavnom, autonomaški se tako, samo sebe definišu kao autonomaši, iako imaju među autonomašima izrazito srpski orijentisanih ljudi, ali u principu to je jedna, da kažemo, pojava društvena koja je dobrim delom nasleđena iz vreme titoizma i komunizma, gde je Tito zapravo uzgajao takvu elitu u Srbiji koja neće nikad spominjati stanje Srba na Kosovu, prava srpska, ne znam, u Bosni, u Hrvatskoj, da li su Srbi. Srbi su bili diskriminisani i pre 90. godine u Hrvatskoj. Jeste, apsolutno. To je proces koji traje. To se nikad nije promenilo. Na kraju krajeva... Naravno, i onaj mas pok i sve. Apsolutno. A Titu je zapravo trebala srpska politička klasa koja će to da... Legitimizuje. Koja će da gleda na drugu stranu, dok se to dešava. I koja će da se brčka na Jadra. Da, ali srpska politička klasa je upravo služila tome
da se ceo taj postupak legitimizuje. Jer vi ste imali određen broj Srba u komunističkoj partiji u Hrvatskoj na određenim pozicijama. I oni su upravo služili tome da se daje legitimitet takvim potozima hrvatske evo, politike. Evo, recimo primjer. Boris Tadić u jednom intervju, dok je bio predsjednik, ja mislim, Hrvatsku, kaže da on obožava da sluša Severinu. Jasno. I da je njegov životni san bio, dok je bio mlad, da bude svetioničar na Jadran. Kamo sreće da je ostvario taj san i nama bi bilo bolje i njemu da je bilo lepše. To je jako značajno po meni. Znači, čak, zašto srpska, da kažem, politička intelektualna elita, toliko ima potrebu da se, da kažemo, šlihta Hrvatima, i s druge strane da kao kaže kako je raj tamo negde na Jadran, kako bi svi voljeli da smo živimo na Hrvatskom primorju i bez obzira koji je politički kontekst, zapravo ignorišući nekakve istorijske, realne odnose, da vi sad, ne znam, i ako ste turisti na Hrvatskom primorju, rizikujete da vam neko izbuši gume ako su novosadske ili beogradske tablice. To mi je omiljena tema kad kaže, bio sam na letovanju, kaže, u Hrvatskoj i niko mi ništa nije rekao. Pa kako je to letovanje sa kojeg se ti vratiš sredstva zato što ti niko ništa nije rekao? Da, ili izbuše gumu. Da, znači nisam imao nikakvih problema. Pa sama ta rečenica pokazuje jedno potpuno ludilo. Sama ideja letovanja je da budete opušteni. A ne da ti sad gledaš svaka dva minuta kroz prozor da li ti neko buši gume da su se bude tamo. I da ste na kraju srećni što vam niko ništa nije rekao i nije vam izbušio gume. Ali nije to srpske političke elite, deo scene srpske političke elite ili mišljenje srpske političke elite, nego deo dela te političke elite, upravo koju ste vi nazvali. Ali, ajde samo da se vratimo na ovaj deo koji ste pokrenuli, pomenuli vezano za samo politiku u Hrvatskoj. Pazite, vi čak i u partizanskom pokretu, dakle, i tokom Drugog svetskog rata i kasnije posle, kroz funkcionere, pre svega kroz Bakarića, imate ljude koji vrlo jasno govore o tome da su oni pristupili partizanima, jer su partizani obećavali nastavak borbe za Hrvatsku državu i tako dalje, da su oni ostvarili svoje neke ciljeve, samo su smatrali da ono što radi Pavelić u principu cilj je dobar, ali sredstvo ne valja. Pa će to da ostvare prvo prvo. Eventualno, da kažemo, pošto je igrao sa Nemcima, da je to gubitnička strana. Pa to je gubitnička varijanta, pa mi idemo na pobedniku. Pa da mi prevedemo Hrvate na pobedniku. Pa to se na kraju krajeva i desilo. Što su i u Prvom svetskom ratu zapravo. I oni su faktički kroz dva svetska rata sa gubitničke strane prešli na pobedničku, zahvaljujući Srbiji. Jedina nacija u Evropi koja je tu uspela zapravo. Da, dva poraza i dva, da kažem, učešća u ratovima na strani ne samo gubitnika, nego na strani nekog pokretača rata, nekog zla. Ako ste zajedno s nacistima, niste vi samo na strani ono koje je izgubio rat, nego ste bili na strani zla. I još pri tome, da govorimo šta je ustaški pokret sve radio, ne samo Jasenovac, koji su nemački nacisti su bili zgroženi. Pa imate u izveštajima i sad ovaj izveštaj došao. SS oficiri su bili zgroženi nad logorima za decu i masakriranju ljudi. Kad su SS-ovci bili zgroženi, nemački oficiri. Imate izveštaje ovoga von Hosterna, koja je pisao, podosio izveštaje Berlinu, gde čovjek zgrožen tim. Čak i se dešavalo da su nemački komandanti sa terena pisali svojima da pošalju vojsku da spašavaju ono malo naroda što ostalo, jer su ovi krenuli toliko mahnitu da kolju sve živo. Zamisli koje su to razmere. Ili kad su italijanski, da kažemo, fašisti, oni su štitili narod isto ogorčeni, zgroženih ustaškim brutalnim zločinima. Tako da, to je jedna politika koja ima svoju konstantu. E sad, koja je to zaljubljenost Srbije? Da kažemo, dela političke intelektualne elite. Ili deo naroda. Da, Srbije. U tu jednu politiku. Jer vi ne možete da volite, da želite da budete svetioničar na Jadranu, a da abstrahujete ovaj deo hrvatske politike. To je nemožete. Vi ne možete da abstrahujete da se iza tog svetionika na kopnu dešavao genocid nad vašim narodom. Vi ne možete da abstrahujete to i da odete, da se šetate u kupaćim gaćicama dok ustaše prave haos slaveći, kako kažu, veliku svoju pobedu Oluju. Dakle, to je nemoguće. Te dve stvari jednostavno ne mogu, ne možete vi to da isključite kao da ovo ne postoji. Ne možete da isključite sve te žrtve, ne možete da isključite sve ono što se dešavalo. Prosto, onaj ko ima bilo kakvu spoznaju svom narodu, to jednostavno ne bi mogao da isključi. Ali, očigledno je da postoje neki ljudi koji na određeni način tu
spoznaju nemaju. Ono što je, i da se vratimo na ovo danas na kraju krajeva, što je najveći problem, što ja u ovom trenutku ne mogu da pojmim, to je da smo se i mi na neki način navikli na takve eksese Hrvatske države, njihovi političari i tako dalje, svi u Srbiji i svi da kažemo... Ne, problem, ne samo to, nego da kažemo, pa dobro, idu njima izbori, njima je to normalno u kampanji. E, da. To je omiljeni argument. Pa čekajte, kakva je to država? Kroatofila, da kažemo. Da. Ne, ne pa kako kakva je to država da mi, da pred svake izbore, bilo da su pitanju lokalni, bilo da su pitanju republički, bilo predsjednički. Da, recimo, zamislimo da se desi neki ne kažem, ne da je Bože zločin, ali da neka vrsta nasilja nad Srbima, da nekom, da kažemo, bude život ugrožen, da neko bude ubijen u Hrvatskoj, u izbornoj kampanji, garantujem da bi se neko na našim velikim medijima rekao, pa dobro, Bože moj, njima je kampanja, pa sada su ubili nekog Srbina, to je malo da bi se pokazalo, mislim, ne, ali to je sasvim razumljivo i nije to... Jeste, ali imate dve strane te medalje. Sa jedne strane, nas koji kažemo, pa dobro, eto, to je njima kampanja, pa se dešava, ili nekih kod nas, nekih u Srbiji, i Hrvatsku državu koja je potpuno normalno da kad krene kampanja, udri po Srbima. Da. Srba koje više nema, znači to je sad već statistička greška. Ja mislim da ovo sve što se desilo je zapravo dobro, zbog čega da bi se konačno barem dobar deo tih, da kažemo, naivnih pripadnika našeg naroda ili elite malo trgnuli i stavili prst na glavu i kažu čekajte, pa ovo nije normalno. Ja znam neke ljude koji su, da kažem, bili ne baš kroatofili u tom političkom smislu, ali su imali vrlo mnogo razumevanja posle te proslave Oluje, koja ima elemente genocida, koja nije bila samo najveće etničko čišćenje posle Drugog svjetskog rata, već zbog brionskih transkripta koji su isplivali, imao te dokaz da je to planirana sistematična planska aktivnost da se jedan narod uništi i ukloni sa prostora. Pa koju vi vojnu poentu postižete? To vam se uklapa u definiciju genocida. Naravno, evo mi još jedan dokaz za to. Koju vi vojnu poentu i koju vi vojnu svrhu postižete time što ubijete staricu od 85 godina na kućnom pragu? Šta je to? A cilj je? Jedino što je Srpkinje. Ne, ne, nije samo mržnja, nego je ciljano, definisano. Ubijanje civila da bi se drugi zastrašili da bi otišli. Tako je, tako je. Ja sam to u transkriptima rečeno. Da se nikad više ovde ne vrate. A to zapravo ulazi, ljudi misle da je genocid, da mora da bude masovno ubistvo, ne znam, hiljade, milioni, ne znam šta. Savremena definicija genocida kaže potrebna namera, potreban cilj, plan i zapravo mere koje nekad ne moraju da budu direktno, da kažemo, ubijanje. Da. Nego mogu da budu mere suzbijanja, diskriminacije, tihog progona. Ono što se i dešava posle 95. Znači, kogod pokuša da se vrati od 95. a nije neki, tako da kažem, čovjek u godinama, neka baka ili deka, za koju se vidi da će, da kažemo, za nekoliko godina, što bi se rekao, da napuste ovaj svet, već neko ko je mlad i nešto hoće tamo da proba da se vrati s porodicom, on biva, da kažemo, šikaniran, diskriminisan. I čak što je vrlo zanimljivo, bili su hapšeni ljudi koji uopšte nisu imali nikakve veze s ratom, pa su mislili da mogu da se vrate. Nisu bili u vojsci, ne znam kojim sticajem okolnosti, uopšte nisu učestvovali u ratu. I sad taj čovek kaže, ja nemam nikakve probleme s Hrvatskom. On se vrati, on bude uhapšen sa dva svedoka. On je učestvovao u ratu, bio je ne znam koga, namešteno suđenje, a zašto? Znači, i to je deo tog planskog, da kažemo... On će da se vrati i da ispriča svima kako je prošao, to je jedna poruka, niste poželjni. A oni kažu, a čekajte, ako je on mogao tako da prođe? Kako će onda svako drugo? Kako ja koji sam učestvovao u ratu i možda i ubio nekog u ratu, u ratnim operacijama, otprilike isto kao hapšenje Olivera Ivanovića na Kosovu. Čovjek koji je uvijek bio za toleranciju, prozapadno orijentisan. Ako on može da bude uhapšen, pa šta da očekuje neki nacionalisti, neki koji nisu hteli uopšte da pregovaraju sa Albancima, neki koji se protive, da kažemo, uopšte nekom... Slažem se. To su poruke vrlo jasne koje se šalju i to je prosto sprovođenje te politike. One jednu trećinu pokrstiti, jednu trećinu proterati, jednu trećinu pobiti. To je očigledno
nešto što je sprovođeno. Bez obzira na sve to, ja se nadam da će ova kriza na neki način da bude rešena prosto. Mislim da je, nismo pomenuli, a mislim da je to zaslužuje mnogo više priče od uopšte bavljanja hrvatskom državom i njihovim tim izletima koji su potpuno nenormalni. Ali imaju logiku ako imaju uzmemo logiku. Ovo sve što... Imaju svoju logiku u svojom potrebu. Ono sve što smo rekli zapravo nije bilo uzaludno rečeno, nego da bi objasnili taj iracionalni. Prosto radi se o tome da bi posebno trebalo obratiti pažnju na način na koji reaguje srpska vlada. To je veoma važno. Da je srpska vlada pokazala jednu ozbiljnu odgovornost. Dakle, i odgovornost, i ozbiljnost, i ukupno sagledavanje situacije. Dakle, mi smo vrlo često kao narod ulazili onom pričom tuk na luk, pa kad oni nama, sad ćemo i mi njima. Kakva bi šteta mogla da nastane da smo sad mi odgovorili zatvaranjem granica odmah i tako dalje. Tako da ovaj prostor koji je dat za dogovor predstavlja još jedan korak vlade Srbije da se pokuša da se nađe nekako rešenje. I to je ono što je u ovom trenutku, rekao bih, snaga Srbije, a ne njena slabost, kako neko to želi da možda predstavi. A mislim da tih 30 sati je dat i period negde i ovim institucijama Europske unije i Nemačkoj, da izvrše pritisak. Evropska unija mora da pokaže da li funkcioniš ili ne funkcioniš. Da regulišu neke odnose. I vi tu imate potpuno različito ponašanje Hrvatske i Mađarske, obe su članice Europske unije. Dakle, Mađarska se od prvog momenta uključila u rešavanje problema. Mađarska od prvog momenta razgovarala. Mađarska jeste radila šta je radila na svojoj teritoriji. To se ona na neki način ne treba ni da interesuje. To su njihova posla. Imala je problema sa našom teritorijom, gde je na našoj teritoriji došlo do incidenata. To treba da nas interesuje, jer to je to i naša posla. I svaki državljanin bilo koja zemlja na našoj teritoriji mora da bude zaštićen. Ali, nikada nije prestala komunikacija i nikada nije se išlo za tim da se na neki način napravi situacija što gore, to bolje. Da. Sa druge strane imate Hrvatsku koja se upravo ponaša potpuno suprotno, koja ima svoju neku današnju izjavu, ova šara i brate, kako je to rekao, kao da je to u Srbiju došlo neko krdo ovaca, pa sad će Srbija da odredi u koji kamion će koliko da spakuje i gde će koga da pošalje. Mislim, to je jedno tako ponižavanje i Srbije kao susedne države i tih ljudi koji beže glavom bez obzira od rata. Ponižavanje svega mogućeg. Gaženje svih onih pravila ponašanja u samoj Evropskoj uniji. Dakle, Hrvatska se ponaša potpuno razuzdano, bez ikakve kontrole i zaista je prava umetnost u ovom trenutku sačuvati prisrednost i reagovati. Naravno, ako ishitreno reagujete, imat ćete i vi veću štetu. Tako je. A drugo, po meni je dobro da se da tih 30 sati da Srbija pošalje poruku i Briselu i Vašingtonu i sve one adrese, da kažemo, koje mogu da utiču na Zagreb, ne donosi samostalno odluke, on je da ipak mala država unutar, da kažem, Evropske unije, i vrlo je podložna uticaju i Nemačke i Sjedinjenih Američkih Država. I da se neki način da vremenski šansa i tim, da kažem, faktorima da izvrše pritisak na Hrvatsku, da se normalizuje situacija na granici. Ali onda, posle tih 30 sati, i ono što je bitno, da budu, da kažemo, ako ne bude adekvatan odgovor, da Srbija ipak odgovori sa paketom mera. Srbija će očigledno odgovoriti adekvatno, jer je danas bila sednica vlade i sednica ovih zajedničkih, sednica ovih službi bezbednosti, gde je očigledno pronađen mera, biro za koordinaciju, gde je očigledno pronađena mera na koji način Srbija treba da odgovori. Ostavljeno je vreme da se Hrvatska, da tako kažem, upristoji svoju politiku kada su u pitanju migranti i kada je u pitanju Srbija. Ukoliko to ne bude uradilo u tom trenutku, pa nema druge, nego Srbija mora da adekvatno zaštiti svoje interese, jer ne radi se ovde sad više o interesu bilo čega drugo. Srbija gubi dnevno zbog toga što kamioni ne mogu da prolaze. Znači, to je neverovatno. I kakve veze imaju kamioni sa migrantima? Naravno, to je... Kakve veze ima? Da su oni zatvorili... To je neka vrsta ekonomskog pritiska rata Hrvatske protiv Srbije. To je vrsta carinskog rata. Tako, to je embargo. Znači, to vam je kao da... Pazite, vi sad možete da pređete tamo samo silom, faktički. I to vam je kao, ono, kad imate pomorsku blokadu neke ostrva ili neke luke. Jednostavno, brodovi vas okruži, vi ne možete napolje, nema trgovine, nema ničega. A pri tom, je Srbija uvijek pokazivala preteranu toleranciju prema hrvatskom kapitalu, naročito u pokrajini Vojvodini, i gde govorimo da je čitavo tržište
poljoprivredno i prerade i dobrim delom pod kontrolom hrvatskih kompanija. Pa jeste, vi kad krenete, Agrokor je dosta toga kupio. Ne samo to, već i da kažemo, trgovina, veliki trgovinski lanci koji su pod kontrolom Todorića. Mislim da bi Hrvatska brzo reagovala ako bi ti neki interesi bili u Srbiji ugroženi. Naravno, to možda tek nekom drugom, trećem koraku, ako se stvari ne normalizuju. Ono što je po meni bitno je koliki je uticaj nekog hrvatskog lobija, pošto on očigledno ovde ima i značajne, da kažemo, prerađivačke, trgovinske kapacitete, dosta novca je ovde, da kažemo, i dosta prolazi kroz, da kažemo, te hrvatske kompanije. I oni, naravno, plaćaju medije. Onda su neki mediji, kako da kažem, paze šta pričaju kad je reč o Hrvatskoj. Znači, osim te neke srpske naivnosti, ima ovde i hrvatskih, da kažem, hrvatskog uticaja. Pa verujem da su oni na jedan mnogo ozbiljniji način nego država Srbije u prethodnih 15 godina pristupili... Da, dok je Boris Tadić tamo, se hvalio da voli Severinu i da bi želeo da bude svetioničar, oni su ovde širili svoju mrežu. Ali baš u vreme, da kažemo, te vlade, kad je on bio predsednik. Oni su u to vreme kupovali, širili mrežu, kupovali su i ranije, kupovali su i kombinate kompletne poljoprivrede sa sve zemljom. Znate, tamo ima oko Apatina nekih poljoprivrednih dobara koje su kupovali neki hrvatski tajkuni. Bilo je slučajeva da su kupovali kompletne fabrike, dakle, Kikinske mline u sistemu Agrokora, Zrenjanski dijamant je u sistemu Agrokora, to su vam giganti u poljoprivrednoj industriji. Dakle, vi imate jednostavno situaciju da je njima na neki način su širom otvorena vrata srpskog tržišta. Dok su srpske kompanije nisu mogle ni da izvoze... Pa ne možete kiosk da otvorite. Da. Znači, nisu vam dozvolili kiosk da otvorite, a ne veletržnice i ne znam nije šta. Prema tome, oni su bukvalno došli na jedno polodno tle, bili su dočekani kao dobrodošli i kao dragi gosti. I dato im je svašta. E sad, ono što mene tu posebno interesuje, to je jedan bezbedonosni aspekt u kome... Ne znam, prosto nemam dovoljne informacije, ali bilo bi jako dobro saznati koliki je uticaj njihove obaveštajne službe, posebno kada je u pitanju Vojvodina. Ja bih volio da znam i vlasničku strukturu nekih kompanija, ovo što znamo, ali imaju negde gde su oni, gde imaju uticaj, a da li ne znamo. Ili recimo da njihove banke su dale kredite ili posredan uticaj. I onda vi jednostavno dolazite u situaciju upravo ovo koje ste vi rekli. Vi uđete na tržište ostvarite profit, taj profit, tim profitom finansirate medije, medije stvaraju drugačiju sliku vama. A možda date neki novac nekim političarima. I to bi sve bilo jako dobro istražiti i proveriti ko kakve veze ima sa hrvatskim kapitalom. Daleko od toga da mi treba da... Mi jednostavno smo propustili šansu da na jedan... da tražimo, da insistiramo na reciprocitetu kada je u pitanju. Ta šansa je prosto propuštena i otišla u nepovrat, zato što vi sad ne možete da tražite da se 15 godina puštanja hrvatskog kapitala u Srbiju reši za 15 dana. To je prosto nemoguće. Ali mi jednostavno u tom nekom narednom periodu, mislim da i premijer je danas i govorio o tome, da mi moramo na jedan način koji će podrazumevati reciprocitet, na jedan, dakle, recipročan način odgovorimo na ovo što se događa na Batrovcima na granici. Dakle, kako će to da izgleda, to niko u ovom trenutku ne zna, ali bi moralo da bude tako da se zaštite srpski interesi, to je ono što najvažnije. Ali definitivno, kao zaključak sad za ovog svega što smo razgovarali, takve stvari ćemo slične, možemo da očekujemo od Hrvatske ovakve poteze. Znači, ne bi trebalo ovako nešto da se iznenadi. Da svaka kriza bude od strane vlade u Zagrebu iskorišćena da se nanese neka vrsta štete, da li političke, medijske, kakve god, ili ekonomske Srbije. Znači, mislim da tu dosta je naša, da kažemo, ta i politička, intelektualna elita bila nekako uspavana, umrtvljena, verujući, eto, nema više Srba u Hrvatskoj ili je njihov procenat mali, mi nećemo imati više zapravo problema sa Hrvatima. Pa ja mislim da nema ni jednog jedinog Srbina u Hrvatskoj da bi Srbi opet bili za krizu. Jednostavno, to je onako jedan zgodan način da vi premostite sve one probleme koje imate, da ne odgovarate na pitanje koje vam se postavljaju, da
prosto se pravite ludi kad se u pitanju, kada je u pitanju ekonomija, hrvatska ekonomija je u ogromnom problemu, ona je predviđena za novi, da kažem, zemlju Evropske unije koja će imati najveći problem u nekom budućem periodu. Pred bankrotom se nalaze. Da biste jednostavno sve to zabašurili, vi izazovete incident sa Srbijom i svi se bave tim incidentom, a niko ne priča onome što je njihova unutrašnja stvar. To je u velikoj meri podsjećeno onaj film američki koji je govorio o tome kako su Amerikanci, da bi sakrili aferu nekog svog predsjednika, izmislili rat sa Albanijom, valjda, u tom trenutku. To vam je otprilike to. To je rat u Albaniji. Ali je Pacino glumi to. Ali je poenta prosto u tome da vi jednostavno imate jednu situaciju, da se to ponavlja iz situacije u situaciju. I da država Hrvatska ne reaguje na to. Meni je jako žao što država Hrvatska nije pokazala razumevanje. Nikada je u pitanju ćirilica, nikada je u pitanju, ne razumevanje, nego poštovanje sopstvenih zakona. I evropski standard. Posebno to. Ali ajde evropski standardi, nego sopstvene zakone ne su poštovali, kada je u pitanju ćirilice. Tako da to je jedno, niko nije kažen za te. Pa zamislite da neko otišao u Sombor ili u Subotici i polupao svoje latinične table koje su na nekim hrvatskim institucijama i tako dalje. Da li možete da verujete kako bi bila reakcija hrvatske države? Ne samo hrvatske, kako bi bila Brisela, Vašingtona, Ujedinjenih nacija, možda Savet bezbednosti bi imao sednicu. Nemamo mnogo vremena da se vratimo na neku, da kažemo, domaću političku scenu, a imamo nekakvu, nije predizbornu situaciju, ali negde očekuju se izbori, da li krajem godine, početkom sledeće, lokalni, pokrajinski, da li će biti parlamentarni, to ćemo još da vidimo. Ne tražim od vas da mi kažete, jer to verovatno ne zna niko sad u ovom momentu, pošto različiti, da kažemo, politički uticaj, da kažemo, situacija ne može, menja se iz dana u dan, kao što vidimo i oko ovoga, pa sve utiče, da kažemo, na odluku koju bi eventualno mogao doneti Aleksandar Vučić. Šta vi kažete ovako, kako vidite političku scenu danas? Imamo dominaciju Srpske napredne stranke sa 47, 8, 50%, nebitno, podrške građana. Demokratska stranka ima 6-7% po procenama i po izbornim rezultatima prošle godine, a ima apsolutnu vlast u pokrajini. To je stvarno jedna, mislim da u Evropi ne postoji takav slučaj da neko ima vladu na nacionalnom nivou ili na nekoj pokrajinskom nivou sa 6% podrške. I ta stvar se trebala po meni razrešiti nekom periodu, možda prošle ili preprošle godine, ali nije bilo očigledno političke volje, zrelosti i koalicijonih partnera, da kažem, demokratske stranke na pokrajinskom nivou. Kako vidite, znači, tu, da kažemo, političku scenu na nacionalnom nivou i u pokrajini i, da kažemo, procenu nekih dešavanja? Mislim da ovo što ste rekli vezano za izbore u pokrajini ste potpuno u pravu i to u potpunosti stoji. Vi jednostavno imate situaciju da je izmaknut temelj na kome počiva pokrajinska vlast. Dakle, Ustavni sud je oborio zakon o nadležnostima, Ustavni sud je oborio statut Vojvodine, vi više nemate pravni osnov, ta vlast. Znači, statut Vojvodine ne ustava. Tako je donela Demokratska stranka, posle je donet nov. Ali je poenta u tome da je Ustavni sud pokrajinskoj vlasti oborio dva akta na kojima je ona faktički zasnovana u pravnom poretku Srbije. I on je to potpuno ignorišao. Onog momenta kad je Ustavni sud doneo odluku o faktički neustavnosti zakona o nadležnostima, tog momenta je trebalo ići na pokrajinske izbore. Da. I formirati novu većinu i reći, mi smo napisali, Demokratska stranka je napisala zakon koji nije ustavan, ajde da vidimo da se napravi neka većina koja će napisati nešto što je u skladu sa ustavom. Oni to nisu hteli. Posle toga pada statut. Ni to nije bio razlog za izbore. Rekli su, oni su imali sjajne rezultate, oni imaju, nema nikakvih afera, to je sve izmišljeno, to je sve situacije sjajno, i u Razvojnoj banci, i u Fondu za kapitalno. Onda se dese hapšenje, i u Fondu za kapitalno ulaganje, i u Razvojnoj banci Vojvodine, tako da pokrenu se procesi, i ozbiljni postupci, i ni to nije razlog za pokrajinske izbore. Dakle, ne postoji razlog za Demokratsku stranku da se izađe na pokrajinske izbore, i oni će prosto svaki sekund vlasti gledati da ostanu u svojim foteljama, makoliko štete svojim radom naneli građanima Srbije koji žive u Vojvodini. Posebno ono što je interesantno, da vi imate jednu paralelnu priču koja je jednu drugu potire i potpuno je kontradiktorna. Da se sa jedne strane Demokratska stranka hvali nekakvim rezultatima,
ogromnim rezultatima u Vojvodini, da je Vojvodina najnapredniji region u Srbiji, da je Vojvodina, da su dovukli najveći deo stranih investicija, da su otvorili najveći broj novih radnih mesta i tako dalje, a sa druge strane beže od izbora kod Đavo od Krsta. E sad vi meni objasnite kako to može biti kompatibilno, pa ne može nikako. Pa svako normalan bi, ako zaista ima takve rezultate, trčao na izbore da te rezultate potvrdi. Posebno kad mu se postavlja pitanje legitimiteta, a boga mi i legaliteta. Budući da smo govorili o aktima koji su pali pred Ustavnim sudom. Da, da, da. Dakle, imate problem sa legitimitetom, imate problem sa legalitetom, hvalite se ogromnim rezultatima, pa hajde izađite da vidimo taj legalitet i legitimitet. Hajde da proverimo ko vas podržava u toj vašoj politici. A onda ćete doći do rezultata koji će pokazati da ljudi baš nisu oduševljeni time što radi. Znate, oni su rekli da su prošle godine zaposlili 24.000 ljudi u Vojvodini. Pa ako je 24.000 ljudi zaista zaposleno, i neka to, ajde pomnožite sa 3 člana porodice ili prijatelja koji će zbog toga što je neki njegov član porodice dobio posao zahvaljujući pokrajinskoj vlasti, da, glasiti za Demokratsku stranku, pa to vam je 75.000 na ovaj način i ovih 25.000, ajde da kažemo, to vam je 100.000 glasova. Pa to je više nego što je Demokratska stranka osvojila na poslednjim izborima. To vam je oko 10%, oni su u Vojvodini imali 5,5. Pa koja je onda logika da beže od izbora? Nego vrlo dobro oni znaju da nisu radili ništa, da su radili očajno, da su imali ozbiljnih afera u svom radu i da je vreme da se podnesu računi za to kako su trošene pare. Dakle, ja insistiram uvek na tome da i nikada ne kažem da ništa nije urađeno, ali urađeno nesrazmerno malo u odnosu na ono što je potrošeno. Da, ljudi nisu svesni koliko je novca prošlo kroz pokrajinske institucije u proteklih 10-15 godina. Hajde da kažemo, Fond za razvoj autonomne pokrajine Vojvodine 252 miliona evra. Fond za kapitalno ulaganja do 2012. čini mi se 2012. 750 miliona evra i plus računajte još po oko 5 milijardi godišnje da je tu išlo, to vam je oko tu negde 85-90 milijardi, znači ili 850-900 miliona evra je prošlo kroz Fond za kapitalno ulaganje. Dodajte na to 11 milijardi, odnosno 110 miliona evra koje je otišlo na dokapitalizacije Razvojne banke Vojvodine. Gde su te pare? Pa nema para. Znači, evo vam sada... Pare nisu problem, para nema. Ali pogledajte sad ovo. Kada bih ja u ime Srpske napredne stranke rekao da ćemo u narednih ne znam koliko godina potrošimo milijardu evra i da ćemo doneti u Vojvodinu milijardu evra, da će te pare biti... Ljudi bi rekli da nisam normalan, da izmišljam, da lažem, da pričam gluposti i tako dalje. Kao dakle milijarda evra. A vi imate situaciju da su oni milijardu potrošili i da niko ne zna gde su pare. Šta su razvili kroz Fond za razvoj? Šta su izgradili kapitalno od Fonda za kapitalno ulaganje? Šta su radili epohalno kroz Fond za razvoj poljoprivrede? Za jednu godinu bio izveštaj, kupili su 30 traktora. Pazite, 30 traktora da date opštini Kikinda, pa je malo. Gde je to? Šta je to? Dakle, mi imamo ozbiljan problem kada je u pitanju pokrajinska vlast da pronađemo odgovor na pitanje gde su pare potrošene i ko konkretno osim njih koji sede u toj pokrajinskoj vlasti ima koristi od ove pokrajinske vlasti. Što se Republike tiče, mi jednostavno imamo situaciju da se reforme koje su započete sprovode, da one u određenoj meri, posebno na tom ekonomskom planu, daju rezultate i vidjet ćemo da li će građani, ukoliko dođe do republičkih izbora vanrednih, i na koji će način oni vrednovati ono što je Srpska napredna stranka postigla. Ono što građani zaista mogu da vide, to je da vide promenu u ponašanju, da se radi na jedan ozbiljniji, odgovorniji način, da se ne troše pare na gluposti i da država pokušava da uvede red u, pre svega, svoje javne financije. Pa evo, ovo je već moment da završavamo. Pominju me da smo došli do kraja. A mogli bi da rezimiramo, dok je Bojan Pajtić na čelu Demokratske stranke, a Srpska napredna stranka nema šta da brine, jer on očigledno ne može da se profiliše kao ozbiljan politički lider. Mislim, ovo sve što smo pričali tokom emisije govori da je opozicijona scena u lošoj situaciji, da nema ni jedinstva, ni neku ideju koju bi plasiralo, a naročito nema ličnost koja bi mogla da, kažemo, stane na crtu u ovom momentu Aleksandru Vučiću. Nije to zato što je Aleksandar Vučić na bilo koji način njima zabranio da pokažu šta znaju. Konkretno, gospodin Pajtić je imao priliku 8 godina direktno da upravlja pokrajinskom vladom i da je uradio
pola od onoga što priča da je uradio, na način na koji priča da je uradio, bar bi u Vojvodini imao podršku bar preko 7%, on ne može ni 7% da dobaci na prethodnim izborima. Dakle, očigledno je da osim praznih kritika, koje su vrlo često i neosnovane, a vrlo često i maliciozne, prosto i na njih se vrlo često i ne odgovara, Demokratska stranka pre svega ne može da ponudi nikakvu alternativu. Ako je alternativa onome što radi danas predsednik vlade i ono što radi vlada Srpske napredne stranke, ono što smo imali, beskrajno zaduživanje, trošenje para na potpuno sulude projekte, ono što imamo ovde u Vojvodini, dakle, to prosto nije alternativa i građani jednostavno za to neće da glasaju. Upravo zato je rejting Srpske napredne stranke takav kakav jeste, a Demokratske stranke takav kakav jeste. Ovo je već, da kažemo, privodimo emisiju kraju. Hvala vam što ste bili večeras naš gost. Gledajte nas svakog utorka u 8:30. Argumente sa sledećim gostom koji će biti sledeće nedelje. Prijatno. Hvala. Laku noć. Prijatno.